Sledeći gosti dolaze nam iz osnovne škole Svetozar Marković, ako nisam pogrešio. Da, tačno. Dva momka, jedan mladi gospodin i jedan ne tako mladi, ali ko ja, otprilike. Jovan Trajković, Mališan, zdravo. Zdravo. Dobrodošao. Hvala. Eto, super. I profesor, nastavnik, kako da te učitelj, to mi najbolje zvuči, da. Na ti možemo da pričamo. Može. Mijomir Dejanović. Da. E sad, povod za vaše današnje gostovanje jeste ovaj mali dečak, mladi gospodin, koji je osvojio nagradu na jednom takmičenju. O čemu se radi, Jovane? Gde si osvojio nagradu i koju? Nagradu za treće mesto. Dobro. Osvojio si treće mesto. Da. A u čemu si se takmičio? U Kako slavimo slavu. Dobro. Likovni je rad da. U pitanju. Šta si naslikao u stvari? Kako... Kako sedimo za stolom kada slavimo? Da. Porodicu tvoju pretpostavljam. Pa da. I kako dolaze u gosti. Dobro. Eto, super. I sveštenik. I šta ti kaže učitelj? Je li ti on pomagao? Pa ne. A nije? Jel ti dao... Pomaga je. Jel ti dao neke smernice? Jel ti pokazivao nešto, te učio? Pa, da. To mi kaži. Skroman je, prvi put se slika. Kako je bila konkurencija i otkud to da se prijavite na takmičenju, na konkursu, kako god? Pa, u pitanju je konkurs Srbije doživi u okviru Dana tradicije. Taj konkurs je raspisao Dečiji savez Beograda i naravno da je tu konkurencija velika, konkurencija je jaka, kriterijumi su strogi i utoliko je naš uspeh veći jer Jovan Trajković, moj učenik, je osvojio treće mesto. Tu učestvuju deca iz cele Srbije, tako da je to republičko nadmetanje. Republičko, da. Nadmetanje, da. Pa Boga mi nije malo. I nama je posebna satisfakcija kada osvojimo neku nagradu van Vranja, tako da se na taj način vidi i pokazujemo da to što radimo vredi i da se ceni van okvira našeg grada. Kamo da pokažemo to što si spremio, slobodno prema ovoj kameri? Pa prvo da pokažemo dečko, dobro. Znači što je osvojio Jovan Trajković, evo to je diploma. Ja volim da donesem tako da pokažem dokaze i te naše, znači, nagrade, da ne pričamo ovako u prazno, nego da javnost vidi da je to sve regularno, da ima pečat, potpis i da su to ozbiljni uspesi. Inače, dečak se bavi crtanjem stripova od prvog razreda, ja pošto volim da crtam, ja kad sam postao učitelj. Da, evo je kod mene ovo kao zbirka neka, šta? Pa da, to je zbirka edukativnih stripova evo, mojih učenika iz prethodne generacije. Kad sam dobio nagradu kao jedan od najboljih edukatora Srbije, novčani deo nagrade sam uložio da štampam tu zbirku, mislio sam da će biti korisno, tako da sam tu zbirku delio bibliotekama, škola, kolegama u Srbiji, deci, znači, van Vranja, tako da je meni cilj da se što veći broj dece zainteresuje za strip, jer strip sve više nalazi... Kako je generalno interesovanje? Pa... Jel to zavisi od tebe, kako im preneseš... Pa da, ovi sadržaji su zacrtani. Postoji plan i program koji je zacrtan u Beogradu, međutim, moje je kako ću to da ostvarim sa decom u učionici. Znači, ja biram taj način. Deci je mnogo lakše i zabavnije i isticanje znanja je praćeno zadovoljstvom kada sve to usvajanje znanja liči na igru, a crtanje stripova liči na igru, tako da su stečena znanja dugotrajnija. Lakše se stiču i duže se pamti. Otkud tebi ljubav prema stripu? Pa ja sam počeo još kao čitalac. Znači kao čitalac, sada još... Ja volim Alan Forda i dan danas. Pa da, Alan Ford, to je znači, da kažemo, klasik, biblija, biblija stripa. To svako, znači, ko se i ule interesuo za strip, je čuo za Alana Forda. Kao, znači, nešto što neizbežno svako naiđe na to kad počne se interesuje za stripove. A kad sam postao učitelj, ja sam poželeo i da nešto nacrtam. Da nešto nacrtam, a onda sam ljubav prema stripu prenio na đake. I došao sam na ideju
da tu ljubav koju deca imaju prema crtanju, svako dete voli da crta i da izražava kroz crteže svoje misli, osjećanja, iskoristim u nastavi, jer to im je blisko i svrsishodno, jer tako dolazimo do tih znanja na zanimljiviji način. I to liči na igru, na zabavu, kao što sam napomenuo, međutim, ostvaruju se ozbiljni vaspitno-obrazovni ciljevi i prenosimo poruke kroz te sličice i kroz taj spoj teksta i crteža. Imamo talentovane dece u gradu jako, kada pričamo o slikarstvu, uopšte o umetnosti. Da, ima talentovane dece, škole su pune nadarenih đaka, međutim, na učiteljima je da otkriju te đake i da pospešuju i da neguju te talente. Da se kanališu. Jeste, na vreme da se otkrije koje dete za šta nadareno, neko piše poeziju, imam takvih đaka, neko crta stripove, tako da je moje da to negujem i šteta bi bilo da se to kasnije kroz dalje školovanje ugasi. Šta si nam to Pa mi smo učestvovali, već nekoliko godina ja unazad učestvujem na Balkanskoj smotri stripova, gde izlažu autori iz čitavog sveta, pa sam se setio zašto da ne uključim i moje đake. Tako da sam nekoliko godina unazad slao i radove đaka i oni su tamo osvajali zahvalnice. Njihovi radovi su bili izloženi u Velikoj galeriji Leskovačkog kulturnog centra. Ove godine 10 učenika iz mog odeljenja izložilo svoje radove, prošle godine 3 učenice, tako da se vidi da napredujemo iz godine u godinu i da je sve veći broj naših radova tamo izložen. Ja sam dobio zahvalnicu za razvoj i popularizaciju balkanskog stripa, već 5 godina za redom dobijam. Moji učenici koji su učestvovali takođe su dobili, a i škola je, zahvaljujući tim našim radovima što smo izložili, dobila takođe zahvalnicu za razvoj i popularizaciju balkanskog stripa. Naša imena su ušla i u katalog ove balkanske smotre, tu su pobrojana naša imena među autorima iz celog sveta, što je nama velika satisfakcija. Možeš prema ovoj kameri da se bolje slika. Evo, svake godine oni štampaju katalog, tu izlaze imena učesnika i ako se prelista vidi se da su tu učesnici iz celog sveta. Što od malena deci predstavlja veliko zadovoljstvo i uspeh. Kad sam ja bio đak, recimo, nisam imao nažalost neko ko će da me tako podstiče, na njihovu sreću oni i na moju takođe sreću i zadovoljstvo, oni imaju ko da im to pokazuje, tako da ostvarujemo zapažene uspehe i veliki broj mojih đaka, računajući prethodnu generaciju, osvajao prva mesta na republičkim i međunarodnim konkursima, zahvaljujući stripu. Koliko je ovo što radiš u današnje vreme, u stvari u eri tehnološkog razvoja koji je dobar i nije dobar, ako se razumemo, važno da se deca trgnu malo od tih aparata, kao su mobilni telefoni, laptopovi i šta znam, kažem, nije to toliko loše, ali ovo što ti njima prezentuješ je jako dobro. Pa jeste, to je način da se deca, kao što si napomenuo, rekli smo možemo na ti, se malo trgnu od tih sredstava, od tih kompjutera, laptopova, mobilnih telefona, jer zna se da ništa preterano nije dobro, može da ima i svoju negativnu stranu. Za strip nije potrebno da škola bude toliko savremeno opremljena, jer sad se na to ide da škole budu savremeno opremljene, da imaju tačnu desa, kompjutere, sve da bude tehnološki opremljeno. Dovoljno je da imamo prazan list papira, olovku, bojice i maštu. To. Tako da će sva ta tehnološka čudesa da u jedno vreme zastare, a ideja će uvek da nad njima likuje. Bitna ideja, bitna je mašta i volja crtača da ni iz čega stvori nešto. Koliko su zapravo kreativni? Evo recimo Jovan. Deca su sva kreativna, Jovan voli da crta. I kad osvoji neko dete neku nagradu, mada osvajaju oni za pesme i to ih interesuje jer ja pišem i pesme, oni se svi raduju. Oni su iskreni, nema tu nekog foliranja. Kad neko doživi uspeh, to je kao neko iz porodice da je uspeo i dobro je što različiti učenici uspevaju. Jednom uspe jedan, nije to jedan đak. Tako da ja razvijem interesovanja kod različitih učenika i različiti učenici uspevaju. Jovane, šta ti kažu drugari i drugarice? Je li te podržavaju? Da. I šta im se sviđa kod njih kad ti nešto nacrtaš ili ne znam? Je li pišeš pesme možda? Pa kad ne učite i sada. Dobro. Ali više voliš da crtaš sam? Da.
Dobro, šta ti kažu mama i tata? Pa, oni vole što ja crtam. Dobro. Ili imaš neku ideju koju će crtež biti sledeći? Ne. Je li ti to u trenutku padne na pamet? Ne. A kako crtaš, grafitnom olovkom, bojicama? Običnom olovkom. Ili ti to baš ide ono od ruke? Da. Dobro, a šta bi poručio drugarima? Ništa. Pa dobro, jel hoćeš da pozdraviš nekoga? Ne. Imaš prilike, gledat će te. I možda ti sada gledaju, ali u reprizi, ajde pozdravi nekoga. Nikomu. Dobro. Drugari iz odeljenja, neću da pozdraviš i drugarici. Pa evo, njih pozdravljamo, možda će oni da prate, pa da neko od njih dođe, tako kad doživi uspeh, da priča o svojim iskustvima. Jesi ti pogledao? Da. I? Jel ti se sviđa? Da. Šta najviše, ajde, pokaži. Ajmo. On zna na pamet ovo čim ovako prati. Dobro. A kaži mi, zbog čega? Zbog boja. Da. Naprimjer. Dobro, hvala puno na gostovanju. Hvala vama. Puno uspeha u daljem radu. Hvala vama. Nadamo se da će u budućnosti biti još lepih povoda da dođemo i da budemo vaši gosti, jer ste dobri domaćini. Slobodno uvek, kad za to ima povoda, tu smo. Hvala.